Marko, krenulo je. Prošle subote videli smo kako je bilo, da se na to ne vraćamo. Izvučeni su neki zaključci, pretpostavljam. Radiće se na tome da bude sve bolje i bolje. Dolazi još jedan kandidat za Superligu, Metalac iz Gornjeg Milanovca, ekipa koja ima sezone u Superligi i sigurno će biti teško. Ali igra se ovde i očekujemo da ipak bude onako kako želimo, da tako kažem. Jeste, kao i u prvom kolu ekipa za stvarno za respekt, bez sad neke lažne skromnosti, da ne kažemo da smo mi u nekoj situaciji da gledamo iz nekog drugog ugla ove ekipe, ali stvarno je kao i Kragujevac, kao i Metalac, stabilnost pre svega kluba, posle toga organizacije kluba i svih tih stvari koje to prate. Dosta godina i superligaš, imamo jednu situaciju gde smo mi u ovoj ligi Novajlije i negde smo znali i znamo da nam je svaka utakmica teška i da će svaka biti zahtevna. A pogotovo na to mislim na ovu ekipu koja je dobro selektirana. Jedan klub gde se radi jako organizovano i da se radi planski. Imam dosta informacije, odatle imam tamo i neke prijatelje koji su u klubu i onda je to situacija čista tamo da se igrači jednostavno potpisuju na 2-3 godine kad oni naprave procenu i nije priča od 6 meseci do godinu dana, nego stvarno oni žele i imaju neku svoju ambiciju. Međutim, mi imamo pre svega zadatak da bolje rezultatski prođemo nego što smo prošli u Kragujevcu, a ako napravimo dosta onih stvari, ne sve, nego većinu stvari koje smo pravili tamo, uz neku dozu još veće agresivnosti, želje, normalno i sreće, onda možemo da se nadamo nekom pozitivnom rezultatu. Ali kažem, pre svega trebamo da odradimo još ovih par dana, još dva treninga da bi se maksimalno spremili, da odradimo još neke detalje, da neke stvari probamo kroz analizu i kroz ove treninge koje idu sutra i preksutra da popravimo, da bi dali najbolje što imamo u subotu ovde. Protok vremena donosi neke, ja bih rekao, pozitivne detalje. I Strahinja Petrović i Mirković, koji su imali pauzu zbog iz različitih razloga, sad već polako imaju tu spremnost koja je potrebna. Vidim da Spasić trenira normalno, tako da verujem da će ovog puta imati još slađe muke nego prošli put. Dobro, da, to su neke stvari koje smo znali da će se neki igrači kroz pripreme, a sad i kroz takmičenje dizati. I nabrali ste tu da dva, tri igrača, ali eto, nadamo se još nekim novim rešenjima, nadamo se još nekim igračima koji su neki tu na probi, neki koji će nadam se doneti i doprineti, tu pre svega mislim nove strance. I mislim da imamo i u samoj ekipi tim, imamo mali problem, Radivojević ne trenira već drugi dan, treći. Ali eto, nadamo se da će on biti spreman, jer nam on bonus igrač i u ovom trenutku nam je jako bitan, generalno bitan i stalno, ali posle one utakmice tamo i posle jedne dobre partije u Vranju, nadamo se da će se oporaviti. To su sve neki problemi koji nisu veliki, ali su prateći i eto, idemo uz to, ali kažem, nadam se da će svi ovi igrači, kako i ovi koji su odradili pripreme, sigurno kako takmičenje odmiče, biti spremni, jači, videti kakav je nivo i koje je nivo igre i koje je nivo ritma u ovoj ligi, da bi mogli da odgovore na adekvatan način. Ono što će biti sigurno je još jedan od faktora, da tako kažem, to su ljubitelji fudbala, da verujemo da će se vratiti, s obzirom da je Radnički sada u prvoj ligi, jeste da se igra subota, Piroćanci su navikli na nedelju, ali nadamo se da će stadion biti pristojno pun, ovaj uređeni stadion, i da ćete imati taj vetar u leđa koji je neophodan. Pa nadamo se, dobro, eto, posle godinu i godinu dana opet taj... Da vas nagrade za prvo mesto i prvu ligu. Da, fudbal u saveznom rangu posle drugo, pogotovo što je Metalac stvarno atraktivan protivnik i sigurno jedan od najjačih u ovoj ligi, to smo svi svesni, i tako da mislim da je stvarno jedna situacija da mogu da dođu što većem broju. Što se tiče tog termina, to je nešto izmenjeno, odnosno na ranije sad savez jednostavno daje termine utakmice, znači od petka do ponedeljka. Možemo igrati u bilo kom od ta 4 dana, tako da je to tako. Danas, sad ćemo igrati u subotu, sledeći vikend ćemo biti nedelje, kompletno kolo se igra u nedelju. Tako eto, da su to neke stvari koje su takve. Nije konstantan termin da bi narod navikao i da bi znali u to vreme Radnički igra, ali tako je kako je. Nismo mi tu koji određujemo pravila, nego neko drugi. A evo, mi pozivamo navijače da dođu što većem broju i da podrže ove momke u stvarno jednoj teškoj utakmici. Koliko će biti, ajde da kažem, problema ili ne problem, to što se igra subota, sreda, da li subota ili nedelja,
I to u Beogradu posle. Pa ja mislim da će biti problem najviše zbog ovih vremenskih uslova i ovoga što se ne javljaju, odnosno ovih jako visokih temperatura, to su sigurno ekstremni ovi napori, pogotovo što imamo daleko putovanje, daleko gostovanje i to negde iziskuje neki napor i nije prijatno voziti se posle utakmice 3-4 sata sedeti, ali eto, tako je kako je. Bolja situacija je da nas da dve igramo kući, ne bi bilo dobro da dve putujemo u tih 7 dana. To će režim rada da malo režim rada će da bude drugačiji, normalno da. Sljedeće nedelje da će da bude samo priprema lagana i oporavak od ove utakmice, priprema za sljedeću, ali zato smo ove nedelje baš stavili akcenat da podignemo i intenzitet i obim rada da bi posle za ove tri utakmice u nedelju dana, nadam se, uspjeli da odgovorimo i na tom fizičkom planu ovim ekipama i na ovom drugom.